Direktore, jedan od oblika rada sa učenicima jeste produženi boravak. Vi ste nedavno anketirali roditelje učenika nižih razreda i kakvi su rezultati ove ankete? Koliko je interesovanje? Pa ovaj projekat pokušavamo po drugi put da realizujemo. Sada se nadam da će to biti uspešno. Anketom roditelja prvog razreda došlo se do brojke 34 i iz drugog razreda imamo 4, to je ukupno 38, sa tendencijom povećanja broja učenika. Mi smo sve mere preduzeli što se nas tiče. Obezbedili smo prostoriju, imamo broj polaznika, sada je reč na Ministarstvu prosvete, predali svu dokumentaciju školskoj upravi i čekamo odobrenje. Kad očekujete da odobrenje stigne i otprilike kada bi počeo sa radom produženi boravak? Pa mi se nadamo da će sve te aktivnosti biti završene do kraja meseca i da bi eventualno sa početkom ili sredinom oktobra počelo da se realizuje projekat produženog boravka. Možete li nam reći koji je orijentacioni plan i program raspored aktivnosti, da kažemo, u ovakvom vidu rada sa decom? Mislite na rad u produženom boravku? U produženom boravku, kompletno uključujući, znači, i boravak u školi. Kako se odvija jedan dan? Pa eto, ja mogu da vam kažem na osnovu nekih iskustava. U toku je izrada projekta aktivnosti u produženom boravku, ali jedan dan u produženom boravku izgledao bi ovako. Deca po završetku nastave odlaze u produženi boravak, pišu domaće zadatke, imaju aktivnosti oko pisanja domaćih zadataka, odlaze na ručak, vraćaju se, imaju aktivnosti neke koje su propisane za taj dan što se tiče fizičkih aktivnosti, imaju odmor, zabavu, jer će u produženom boravku biti i televizora i kompjutera, tako da mogu da se i u tim aktivnostima nađu ko želi. A deca koja dolaze posle produženog boravka, mislim ujutru pa posle odlaze na nastavu, sve to imaju pre nastave. A recite nam, što se tiče kadra koji će raditi sa decom, već imate raspoloživi kadar? Nemamo još uvek raspoloživi kadar, ali tražit ćemo kadrove najpre iz naše škole, a ako ne, onda ćemo iz drugih škola, ako ne, onda ćemo tražiti i sa strane. Jer novih radnika ne mogu da se primu novi radnici u produženom boravku, tako kaže zakon, već moraju da budu od strane tehnoloških viškova i od strane zaposlenih. Vi u prvom i drugom razredu imate po koliko odeljenja i orijentacijono koliko je to učenika? Mi u prvom razredu imamo ovde 5 odeljenja, u drugom 4. To je negde oko 200 učenika, 200 i nešto. Mislim da je to dovoljan broj. Ako bi se prijavilo više u ovom trenutku, mi ne bi mogli da prihvatimo svu tu decu.